ubrzanim tempom života tradicionalna jela zamenila su brza rešenja spremanja hrane. Supa iz kesice zamenila je tradicionalnu domaću supu uz obavezni rinfliš, a čorbe se danas spremaju najčešće od pilećeg ili junećeg mesa. Posne, osim riblje, skoro da su i zaboravljene. Međutim, autentični ukus tradicije donosi čorba od koprive. Premiću jednu čorbu koja je možda karakteristična za ovaj kraj, a možda i nije. Opet se radi o veoma domaćim sastojcima, zapravo radi se o čorbi od sira, koja će biti malo modifikovana, znači ne ide samo sir i projno brašno, već ću dodati malo koprive, malo luka, malo šargarepe i vidjet ćete zapravo kako će to sve da teče. Ja ću krenuti opet sa lukom, starim lukom, ne mladim, ali ću ubaciti i mladi. Ovdje će biti potrebno da malo bude sitnije, iz razloga što to treba da se sjedini sa ostalim sastojcima čorbe. I ove krećemo polako, opet obazrivo da ne bi napravio neku grešku. Pa da ne mogu da nastavim dalje. Ubacimo to u kotlić, pošto će ići direktno na vatru. Jedna šargarepica. Ovu spravicu potpuno sam siguran da nisu koristili moji preci, ali šta ćemo, moramo u korak sa tehnologijom i sa alatima koji su primereni ovom dobu. Malo soli, samo da se snađem. Evo soli, malo soli. Malo setina. Malo tečnosti, odnosno vode. I to može polako da se dista. Dok se ovo fino krčka, ja ću da iskoristim vreme da malo usitnim sir. Da bi se brže
sjedinio sa ostalim sastojcima. Poprilično je masan, što je poželjno. Dakle, kupljen je na pijaci. Ovo nije iz marketa. Osiromašan, ima dosta masnoće. E sad, koprivu malo ove treba usitniti. Prvo ću da ove listove odvojim od stabljike, pošto je sad vreme kada, odnosno godišnja doba kad kopriva nije tako mlada, ali to ne smeta. Biće to dobra čorbica. Sasvim dovoljno. Tek toliko da da jednu notu koja povlači koju zapravo kopriva daje. Šta se dešava? Aha. Fino se radi. Mladog crnog luka. Proverit ćemo da li se dovoljno ukuvala šargarepa i luk, ali moramo prvo da, odnosno moram da skinem sa vatre. Dobro je, dobro je. Ubacit ću sirac, onaj masni. Evo ga. Jedno, dve do tri kašike brašna. Belo kukuruznog od vrste osmak. Ja mislim da je sa vodeničnog kamena. To bi bilo to za sad. Može malo crnog luka. Mladog.
Ne znam ko će ovo da jede, ali mislim da će biti dobro svakako. Vraćamo to, vraćam na vatru, pošto treba još jedno 20-ak minuta da se to lepo sjedini. Proverit ću samo u kojoj je fazi čorba. Ali najbolje ovako. Pošto je ovdje prilično mračno. Koliko bi ja rekao, ovo se baš ukrčkalo. I nema potrebe ni da probam, nego ću da dodam koprivu. Uljez. To je to. I još malo lukac mladi. Ovo će biti sasvim dovoljno. I vraćam to da se dokuva. Biće još jedno 10-ak do 15 minuta potrebno. Ali miriše lepo kopriva. Odmah je reagovala. Pustila je svoje sokove. Ohoho. Biće to čorba. Ohoho. Još malo vodice. Vraćamo na vatricu.